I pozdrav, i danas pričamo o konfiguraciji za 450 €. Njega pokreće procesor AMD FX 8350. Grafička je AMD 7950. Grafička i procesor su isto AMD-ovi, dok je kod procesora jedna mana hladnjak je malo slabiji, ali može da prođe. Vi ako vam se ne sviđa hladnjak, kupite Core. Grafička je iz 7950 AMD. Grafička je malo starija, spomenuo sam je u prošlom klipu, ali može i dalje sve da pokrene. Matično sam izabrao Gigabyte GA970A-UD3P. Grafička je veća, može sve da stane, nemam dalje šta da kažem za nju. I ovo može da pokrene. Hard sam uzeo Toshiba DT01AC A100, 1 TB. Poznat je procesor, ima 3 sata i sve je to odlično. RAM sam uzeo Kingston Fury Red 1866 MHz, 8 GB. RAM sada neki minimum 8 GB, sve igrice traže 8 GB, tako da možete kupiti 1 ili 2 stika, sve zavisi koliko želite. Napajanje LC power 600 W. Napajanje je odlično, može sasvim je dovoljno za ovu konfiguraciju i nemam šta dalje da kažem o njemu. Kući što uzmite po svom izboru, ali ja vam preporučujem MS Knight. I ljudi, to je bilo to.